Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal u moj novi video, tačnije u moj weekly vlog. Razmišljala sam iskreno da li da ga snimam ili ne, jer ne znam da li ću da imam materijala, ali hajde da pokušam. Kao što možete da primetite, ne izgledam ništa specijalno, šta više očajna sam i jako sam nervozna, ne zato što sam očajna jer loše izgledam, već zato što su mi se zapušile uši, da, i taj problem kod mene može da potraje do 2-3 dana, a verujte mi, osjećaj je kao da ste u bunaru, ali bukvalno kao u bunaru. Evo ja sada pričam, ja sebe čujem u glavi tako što mi se odzvanje i to mi jako, jako nervira. Inače, što sam u očajnom izdanju jeste zato što sam sinoć snimala nešto za TikTok, pa sam stavljala fenu za kosu i onda mi je kosa katastrofa. I zašto su mi dve bubuljice koje su mi same od sebe pukle sinoć i pogledajte vi na što to liči, katastrofa. A sve u svemu, kao što možete da vidite, obukla sam se za kupanje, idem dole malo da se kupam, a mi se čujemo i vidimo već u narednoj sekundi. Znači slikam. Znači slikaš? Žina, ovo neće da uspe, čoveče. Dođe ovamo, otišla sam. Reci mi kako sam. Somak, noge. Pa noge ti se i ne vide, gornji deo. Čekaj, onda moram ovo te da stavim. Ajde, ja ne vidim ništa. Znači krećemo, samo slikam non stop. Dina, sad se otišla si skroz, bez veze. Čekaj da ga pliješ. Jao! Uspešno. Jade ovo. Kaka sam profi. Šta? Gledaj kaka sam profi, čoveče. O, idem ja. Dosta sam bila riba, a sad sam... Prava! Sa sve napadarima, debilka! Sad će da mi tu niške! Ju, ju, ju! Ovo sam ja! Šta radi ti, Žina? Kako se zove? Pozdrav za Tadaricu Martinu, kako se zove? Ti, oči da se daj. Kako se zove? Pozdrav! Ljudi, evo ja sam se sada okupala. I sada ću vam pokazati kako ja snimam svoje TikTokove, tačnije koliko mi treba vremena da snimim TikTok od 15 sekundi. Pošto ovo malo zahtevniji video, mislim ne puno, ali eto vidjet ćete šta i kako. To je mesto tu koje ja treba da snimim, a da mi se ne vidi ovo sa strane ovde, naravno. Da, inače ovde su mi četkice koje treba da operem i nisam ih još oprala i... Ne znam kada ću. Ovdje sa moje leve strane imamo ovo za vodu, naravno u ruci mi je patika, tamo mi je sari i šaroc, ne znam zašto to nisam pomerila. I da, evo mi ga ovdje osvjetljenje i mobilni. Moram da stanem ovako pošto je moj dečko u pozadini pa da ga ne biste vidjeli, tj. On ne voli da se snima, iako ga poneki put nateram da se snima sa mnom za TikTok, Instagram i tako nešto slično tome, ali za YouTube neće, što sam zbrzala. Ništa, ručala sam, stvari koje treba da uradim, sjelica će da mi pregori. Treba da osušim kosu, da se našminkam, da ispeglam šta ću da obučem, tj. Da smislim šta ću da obučem, a da već u glavi imam nešto od prilike. Inače, želela sam da vam pokažem kakva je moja kosa posle pranja. Ovo ljudi, budi bog s nama, ali to mi je od uvek takva kosa, znači, ali bukvalno od uvek. I zato ja bez ovog sredstva za raščišljavanje nikako ne mogu i bez ovakve četke, znači, ove četke su za moju kosu zakon, ali bukvalno zakon. Jer kada ga ne držim, ovako zna ovo da pade po parketu i da bude jako klizavo i teško se čisti, eto, čisto da znate.
Hello! Bre. Bože. Evo mi ga styling za video. Ovaj šorci i sako sam kupila u New Yorkeru. On je koštao 1200 dinara na sniženju, a bio je pre toga 3600, a šorc je bio 1600, a ja sam ga na sniženju platila 800 dinara, nego vidite, materijal se baš kužva. A samo sam sela da obujem batike i on se već iskušao. Očigledno mu je to mana i da, malo teže se pegla, ali dobro, okej, nije toliko strašno. Gornji deo mi je veličina 36, dok je donji deo 38, jer sam želela mi bude ovako malo širi. Top sam kupila u Zari, 1300 ili 1500 dinara, ne znam. Ogrlicu sam naručila preko nekog sajta, da, htjela sam sa slovom moga imena, ali pošto u abecedi ne postoji slovo moga imena, i zato sam se ja odlučila da uzmem slovo od imena, aj sad, i zato sam ja odlučila da uzmem slovo od imena svog dečka, inače ne bih uzela, šalim se, zašto da ne. Minđuš je kupljena u nekoj radnji i to bi bilo to, sve u svemu, evo, styling upravo ovo. Da. Sve u svemu, evo, styling upravo ovako izgleda. Kosa vezana u punđicu, pušteni premenčići, to bi bilo to. I da, kasnije idem do grada, tako da ću ovako ići, zato što mi se ovo baš sviđa i nema potrebe da menjam styling, zar ne? Završila sam sa videom, ja idem do grada, a mi se vidimo već u nekoj drugoj sekundi. Dobro jutro ljudi, počeo je novi dan, danas je utorak, 18. avgust, ako se ne varam, stigla su mi dva paketa danas. Jedan je iz Zare, tačnije preko jedne sradnice sam naručila jedan sako koji sam jako tražila jer mi se svideo i nisam ga naravno kupila na vreme, svuda je rasprodat. I onda sam preko te jedne stranice ga našla po jeftinijoj ceni. Sad ja vam ovdje snimam na podu jer mi je na krevetu gore haos. Ali evo sada dok gledam, na kameri je drugačija skroz boja i ne znam zašto mi neće fokus. Ne znam. Vratit ću ga sada u kutiju da bih ga posle oprala. Ju, neće da se zatvori. Druga stvar koja mi stigla jeste ovaj uređaj za pravljanje sladoleda. Kao ubacite samo sprznuto voće i ovako vam stigne sladoled, to jest napravim vam ovakav sladoled. Sad manje više verujem u ovo, ali hajde isprobat ću ga posle ili sutra, vidjet ću već, pošto moram da kupim voće, da ga iseckam i da ga zaledim. Ovo je jedan deo i jako smrdi, znači jako smrdi, morat ću da operem naravno, ovo je neki drugi deo, kako ovo već funkcioniše, ne znam, i ovo je neki treći, ju, zašto služi ovaj deo, nemam pojma. Ljudi, došlo je vrijeme da isprobam ovaj uređaj za pravljanje sladoleda, znači sve što treba da uradim jeste da ubacim tu smrznuto voće. Ja sam iseckala prethodno večer mango i banane i zaledila sam ih, tako da ću ih sada ubaciti, to vam je kao ono 100% prirodan sladoled, s tim što ako mi se svidi mogu da ubacim, to jest isplanirala sam da ubacim plazmu, čokoladne mrvice ili nešto, na primjer, sa bananama, ali vidit ćemo već na što će to da liči.
Šta se desilo? Nije mi jasno. Znači, samo to zašlo iz aparata. Stavila sam pola banane i malo ovog zaleđenog. Nije nara, bože, htjela sam kažem, nego manga. Ne znam što da kažem, sem da uređaj ne radi više. Samo to isušlo iz njega. Da, uređaj je proradio nekim čudom. Idemo ponovo. Uređaj nam je ponovo zabagovao, jedva proradio. Ubacila sam evo običnu bananu koja nije zaleđena i jedno malo parče zaleđenog manga i evo. Kao da se mi je ručno ispasiralo, to bi bilo to. Znači, poenta nikakva. Ne znam šta bih rekla, sem da je ovo užas, katastrofa. Na reklami su lepo prikazali da voće treba bude zaleđeno i kao da ispada sladoled. Ali nama nije ispalo tako. Sve u svemu, znate poentu. Ovako, pozdravite moj zoger. Samo trenutak. Ovaj u pozadini, da, slaže mi se uz moju šminku. Ukoliko se vidi, ali mislim da se ne vidi, šminkala sam se u zeleno. Ništa ovako da vam kažem. Čupava sam zato što mi se kosa sušila prirodnim putem. I onda sam zbog toga ovako čupala, ali zanemarimo to, hajde. Da, zaboravih šta sam htjela da kažem. Htjela sam kažem da smo stigli do kraja ove nedelje. Ovdje završavamo ovaj weekly vlog. Snimala sam vam sasvim nešto malo, mislila sam da ćemo otići do Kopaonika i da ću vam tamo snimati, ali prevarila sam se, nismo otišli, nadam se da ćemo otići sljedeće nedelje ili one tamo pa da ću vam snimiti nešto zanimljivo. Da, juče smo inače bili u Kragujevcu, to nisam vam snimala, tačnije nisam vam snimala kamerom zato što mi se ispraznila baterija, snimila sam samo neke delove telefonom. Tako da ću vam sa telefona ubaciti te delove. Da, zaboravim da vam kažem uopšte zašto smo bili u Kragujevcu. I gledalo mi je ponovo prljavo. Inače, čistila sam ga. No, nebitno. Vratimo se na priču. U Kragujevac smo išli da bismo se kupali na neke bazene. Tačnije, išli smo u Woodland. Iskreno, voda je po meni bila malo hladnija, to je malo više. Ali to može da se zanemari s obzirom da je stvarno čisto i uredno, što je meni jako bitno. I na prvom mjestu, pošto ja gledam u kameru, umjesto da gledam u vas. To bi bilo to. Ja vas ljubim. To bi bilo to. 3-4 sat. To bi bilo to. Ja vas ljubim. I već sutra krećem da vam snimam novi weekly vlog. Ćao!